o treninzima, to 3 sata, 3 sata, ali znaš kako 3 sata, 3 sata? Ujutru je 9 do 12, pravo odatle, nema tuširanja, nema ništa, ovi svi žure što pre, sve u kampusu, pravo na ručak, ručaj, pravo u sobu da odmoriš i da bi u 3 sata stigo bandažiran na trening. Znači imaš 3 sata da završiš, da se istuširaš, da jedeš, da odmoriš, da ponovo ustaneš. Ja konkretno, pošto sam provalio da jednostavno ne ide, mislim, ja ispišem ili ujutru kad ustanem ranije oba treninga ili uveče ispišem oba treninga za sledeći dan. E onda eventualno ako neko vidiš da je smanjio se broj, retko se kad povećava, se smanjuje u hodu i kako ono neko se povredi i padne ili ono uhvati se, na, znaš, on jednostavno Čekaj, ja su bar namazani oni malo da povuku ručno, kaže prijatelju. Pa kako da, kad ovaj stoji sa strane i strelja, tako da i onda hoću da ti kažem, samo ga iznesu i kada daj sledećeg, znaš, show must go on, a ono kineski način, ono.